punjena torta, sastojci potrebno je 12 jaja, 12 kašika šećera, 24 kašika mlevenih oraha, 5 kašika brašna za preliv, 500 ml vode, 12 kašika šećera, 200 g čokolade i još 500 g krem šlak, 400 ml mleka, 4 žumanca, 4 kašika šećera u prahu, 300 g margarina, 200 g mleko u prahu, 10 krem banana, 200 g žele bombone priprema, umutiti jaja sa šećerom penasto. Kad se dobro umuti dodati mleven orah i brašno. Lagano promešati. Peče se u šerpiju od 5 litra na 180C dok ne porumeni. Pečenu koru ohladiti. Nožem preseći gornji sloj testa i izdubiti sredinu torte da ostanu samo krajevi i dno. Prokuvati vodu sa šećerom i čokoladom. Pustiti da se malo prohladi pa preliti testo koje je izvađeno iz torte. Pustiti da se skroz ohladi. Žumanca umutiti penasto sa šećerom u prahu i skuvati fil na pari. Ohladiti. Šlag umutiti sa mlekom. Kad se umuti čvrsto postepeno dodajte mleko u prahu, neprestano muteći. Margarin umutiti penasto, dodati mu umućena žumanca i pet kašika šlaga. Sjediniti mikserom da se dobije glatka krema podeliti ga na dva dela. U jedan deo dodati iseckane žele bombone, a drugi sjediniti sa testom koje je bilo preliveno čokoladom. Dodajte mu naseckane krem banane. Napuniti tortu. Prvo stavite deo sa čokoladom, zatim žuti fil i na kraju šlag. Dekorisati po želji za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.